Ćao, ja sam Duša i ne pijem kafu i najviše volim kad neko umjesto mene odluči šta ću da čitam. Znači, lepo mi naslaže stvari i kaže sad ćeš da čitaš ovo, pa ćeš ovo, pa ćeš ovo. To se zapravo i desilo, a taj neko je zapravo pravno lice koje se zove Libellus. Znaš ka kuća koja oduvek nudi jako malo sadržinski za dosta... Na meni je samo da se zavalim, opustim i bacim novčanik u kurac. Finansijski neodgovorni fanovi poput mene ih već 2 decenije drže u životu dok Libellus gladi svoju jareću bradicu ili tako nešto. Ali nije sve tako sivo. Mora postojati debeli razlog zašto za ogromne sume novca uspevaju da prodaju stripove koji generalno važe za jeftinu zabavu. I čije su prava takođe podjednako jeftina. Dakle, imamo pre svega neprikosnoven tehnički kvalitet, o čemu ćemo kasnije, a i to je onako za baš ultra kolekcionare. Druga i bitnija stvar za ljude koji zapravo čitaju, redovni su pokrivaju sve junake serijale podjednako, a svu regionalnu konkurenciju su prestigli odavno. Sad, jedna velika negativna stvar vezana za Libellusove izdanja je što uprkos ovako visokoj ceni kolekcionarske izdanja Veselog četvrtka zapravo pored Libellusa izgledaju kao kolekcionarske izdanja. A sad ću vam pokažem i zašto. Editujem sad ovaj video i bukvalno sam izvalio da nisam ni dodao na razlog zašto. Razlog je da Libellus nikada, ali nikada nema apsolutno nikakve uvode, nikakve prologe, završne reči urednika, gostujuće pisce, a za ovako neka izdanja stvarno bi mogli malo da se potrude i da napišu nekoliko pasusa, klasika, dragi naši, čast nam je da vam predstavimo to i to, zbog toga i toga, mi smatramo da je ova epizoda bitna zbog toga i toga, ja mislim da bi to bio jako lep gest u strane uredništva, redakcije Libellusove. Jer ipak za 2 decenije postojanja ja mislim da bi Libellus mogao malo da se onako približi publici u tom smislu. Idemo nas do videa. Dakle, Libellus je pre nekih mesec dana najavio tu neku kao kultnu Bonelli ediciju, mislim zove se kultna edicija. Najavili su bez nešto previše pompe i galame uz napomenu da epizode koje će se naći u njoj iz različitih razloga tu pripade. Sad ako pogledamo prva 4 najavljene izdanja vidjet ćemo da je prvo Magični vetar u epizodi Đavolova leva ruka. Sad, ja iskreno u životu nisam čitao Magičnog vetra, tako da nemam puno da kažem o ovome, ali smatrao sam da je ova edicija onako prilika da mu dam šansu i vidimo o čemu se radi. Međutim, kod drugog broja kultne edicije već vidimo jednu zaista kultnu epizodu, možda čak i najbolju, u serijalu Dylan Dog. U pitanju je epizoda Dugački pozdrav, koja govori o Dylanovoj zaboravljenoj ljubavi. Mislim, gle čuda, kao Dylan je ljubav. Treća epizoda, takođe vrlo jasna, Martin Misterija, Ljudi u crnom, to je zapravo prva epizoda, ikada. O Martinu Misteriji, ja sam je baš davno čitao i trebalo bi da je okej. I 4. najavljena kultna epizoda je Nathan Never u epizodi Pakao. Sad, povela se tu neka polemika zašto baš ova epizoda Nathana i zapravo kad se pogleda ovaj strip, shvata se da on sadrži dosta citata iz Danteovog Pakla ili božanstvene komedije. Tako da nam je u tom smislu vrlo jasno zašto se ona našla ovde, jer Dante je ogroman deo italijanske kulture, a generalno i svetske književnosti. Sad, rekao sam da ću pokriti tehnikalije zbog onih kojima je do toga stalo, mislim za ove pare treba i da znate šta ćete dobiti. Dakle, ova edicija, kao i sve dosadašnje Libellusove edicije, je vrlo stilizovana, ali nije nimalo napadna. Svaki unik ima svoju jedinstvenu boju i svoju jedinstvenu stilizaciju koja ide oko naslovne, a i oko celog stripa. Unutrašnje korice takođe imaju jako lepu stilizaciju, unikatno za lika koji se nalazi u tom broju, a jako je bitno napomenuti za nas OCD-evce, da edicija nije numerisana. Dakle, ako ste jedni od onih koji pate što regionalni izdavači redovno numerišu svoje edicije, pa onda imate nekako pritisak da kupujete sve, osjećati krivicu što preskačete, džabu, ova edicija vam dozvoljava, jer od vas zavisi na kraju krajeva, da kupujete stripove kako želite, znači možete kupovati samo jednog lika, samo ultra kultne epizode, sam rekao epizode, ili ne morate kupiti ništa, zabole me. S tim u vezi ovaj video ujedno i najava neko kao mini serijalu u kojem ću pokriti svaki broj Libellusove kultne edicije ikada. Tako da možda možete i da se odlučite za kupovinu nekog broja ili svih, ili kako god hoćete, ali ono što već vidimo u ovoj ediciji je da sadrži dosta onako odavno nedostupnih brojeva, a neke od njih je vrlo teško naći, a kad ih nađete vrlo često su iskuplji od recimo ove edicije. Tako da eto, mili moji, pišite mi u komentarima šta mislite o ovoj ediciji, a mi se gledamo vrlo uskoro u prvoj epizodi Libellusove kultne edicije po naslovu Magični vetar. Ć!